okupimo sa nekim u brak i da mu budemo verni, da se zaklonimo i pred Bogom i pred narodom. Mi kao vernici, veliki vernici, ako već imamo crkveno venčanje, treba da ga ispoštujemo u totalnom pravom kontekstu i pravom smislu te reči. Ako smo se već odlučili na taj korak u životu, da stupimo sa nekim u brak i da mu budemo verni, da se zakunemo pred Bogom i pred narodom, da ćemo voljeti tu osobu, da ćemo biti verni, mi kao vernici, veliki vernici, moramo, ako već imamo crkveno venčanje, da ga ispoštujemo u totalno pravom kontekstu i pravom smislu te reči. Uostalom, mene baš zabole za sve to. Jer ja sam i ovako sve ovo naučila na pamet i ne znam o čemu govorim. Ja trenutno imam mnogo većih problema zato što su se meni sise svaljile. Ja stvarno ne znam šta da radim, pičku materinu.